Momci, je li ovo prvo kupanje? Prvo? A? Nije prvo? Je li hladno? Je li hladna voda? Malo. Malo. Samo vas dvojica se kupate ili ima društvo? Jeste samo vas dvojica kupate ili imate još drugara? A? Ima još. Dobro, ali to je prijatno, fino za zdravlje. Za krvne sudove. Hladna voda, a? Nije mnogo. A kad ste se kupali prvi put? Pre prvi maj. U april nekad. U ovde, tu se kupate stalno? Da. Bravo, bravo.